imamo dobre podatke, što ne možemo da kažemo za ostatak Srbije, a to je obuhvat vakcinacijom. Želim da svi znate da je ovde obuhvat vakcinacijom oko 95-96%, zahvaljujući tom obuhvatu, samo da imate na umu, u Rumuniji 10.000 obolelih od morbila, u Bugarskoj 5.000. Zahvaljujući ovom obuhvatu, ovo je bila brana da se to prenese u centralnu Srbiju.